Ahora. Monster High kući, Drakulara odmara posle napornog crtanja. Pogledajte kakav divan crtež je nacrtala. Džus je uzeo flašu soka i pije i baš ga briga. A Ebi Bomi Nebel gleda svoj omiljeni film Frozen, Zaleđeno kraljevstvo. Čak se i pretvorila u tu lepu kraljicu Elzu. Pogledajte kako lepu frizuru napravila, kako ima plašt. A ja mislim da ona ima i neke moći Elze, a to ćemo vidjeti kasnije. Opereta i Klodin pevaju la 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 la. Ove male slatke devojčice su došle na čas solfeđoa. Uče da pevaju i do re mi fa sol la si do, do re mi fa sol la si do. A Frenki je uzela kućnog ljubimca i čuva i uživa sa njim. A Laguna spava. Da vidimo šta će da se desi. Odjednom Frenki čuje neko se mrda. A, ko je to? Ja! U pomoć! Ali odgledat ću ga samo ako bude dobar. A kako ćeš znati da li je dobar ako je zaleđen? Da, odgledat ću ga. A kako će onda jede? Pa ja ću mu davati sve što on voli da jede. Ali on je zaleđen. Odgledat ću ga. Ali onda će da beži. I gricka će nam stvari. Odlič, ja imam kanu, stavit ću ga u kanu, ne razumeš? Ne razumem, plašim se. Dobro. Joj, što je ova Ebi tako nešto. Je li opereta si čula? Ste vidjeli tog groznog miša? Ste se vi uplašili? Jesmo, strašno smo se uplašili da nam ne dođe ovdje na čas muzičkog, a mi ove naše devojčice učimo da pevaju. Vidiš kako su skočile na krevet. Treći se, ko budi? Bilo. Ko je to? Klea. Ćao, Klea. Ćao. Gde si ti sve vreme? Pa ja sam nešto pričala sa mužem. Je, ovo si ti se, je li bio miš kod vas? Nije.
Nije bio kod vas. Meni se učinilo da je se muvao iza tvoje kuće. A da, da, rado da je. Sedi malo da razgovaramo. Se ti plašiš Miša? A ne, plašim se. A Marko, Antonije? Marko se, Antonije, kad vidi Miša u neredi se ugaći. A, ja, pa da vidimo gde je on. Otišao na WC? Da. Otišao na WC, pa dobro, možeš da mu javiš da je uhvaćen. Ko je? Džus. Ne, Džus. Marko Antonije. Gde si bio, Marko? Bio sam na kaki. Ne brini, u Ebi je zaledio Miša. Nema potrebe više da se plašiš. Evo ga tamo, ako hoćeš da ga vidiš. Nešto strašno. A, moram da idem na kaki. Zdravo, zdravo, joj, sad ima ceo dan da bude tamo. Ljudi, šta ćemo sa Mišem? Izvite, vraćao sam se. Šta je? Te priteralo opet? Ne, vidio sam mene, razgovarao sam. Ona je rekla da će sama kod kuće gledati Elzu kad neko dođe, valjda će ona otići. Ljudi, ja vam obećavam da neću tog Miša odlediti i ako ga odledim bit će u kavezu i tako ću ga da ga čuvam i da ga hranim i da pazim, bit će moj ljubimac. On nije strašan, tako da molim vas nemojte da se ljutite, to se desilo slučajno što je on pobegao. Jel u redu? Da. U redu, dogovorili smo se onda oko Miša. Ćao!